Želim da se zahvalim svim institucijama koje se brinu o deci i svim pojedincima, naravno i svoj deci koja proživljaju svoje lepe trenutke, nadam se, u gradu Pirotu. Meni od svih funkcija najviše prija da budem zaštitnik prava deteta i uvek u oktobru, na početku, se radujem ovom prijemu i radujem se dečjoj nedelji i radujem se mnogobrojnim aktivnostima koje se događaju tokom dečje nedelje. Svake godine ljudi koji se brinu o deci izaberu zaista pravi slogan i ove godine moje je pravo da živim srećno i zdravo za odrastanje bez nasilja je takođe pravilno odabran. Zaista bih voleo da sva deca u Pirotu prožive svoje detinjstvo bez ikakvog nasilja, sa puno lepih trenutaka i kao što je Svetlana rekla, vreme brzo prođe i uskoro ćete biti vi odrasli koji ćete brinuti o deci. Ja ovde neću govoriti podatke, puno puta smo ih pričali, samo hoću da kažem da smo se trudili da se sve vreme trudimo da Pirot napravimo da bude grad po meri dece, što smo zacrtali pred dosta godina u lokalnom planu akcije za decu. I sve ono što radimo, i rekonstrukcije, izgradnja i dečjih igrališta, sportskih objekata, vrtića, škola, sve je to namenjeno deci, a naravno i odraslima koji rade sa decom.